zaboravio sam olovku. Odmah se vraćam. Kej, ko ste... Muški bendovi ostaju muški bendovi. Ovo moram da probam. Čula sam da je Power Yoga Chikwondo najbolje mesto za odličan trening i upoznavanje slatkih momaka. A vas dve nemojte da me brukate. Joga je laka, nećemo ni da se oznojimo. Zdravo, ja sam Shirley. Dobrodošli u moj svet bola. Imam loš predosećaj. Pratite mene, ako smete. Protegnuti tigar. Medved u čučnju. Koza koja skakuće. Možda je trebalo da krenem u početničku grupu. Mislim da Shirley ima nekih problema. Nisam znala da je dan pomoći siromašnima. Zdravo, Mandy. Šta ćeš ti ovde? Upravo idem sa aromaterapije kupke. Fuj. Vas tri bi trebalo to da probate. Šta će ti flaster? To je tetovaža. Tetovi su skroz u modi. U subotu pravim žurku povodom skidanja flastera. Pozvane su samo cool face. Ti i Sam dolazite, zar ne, Clover? Dolazimo? Vas dve možete da prođete. Baš je strava nositi prošlogodišnje frizure sa takvom samouverenošću. A ja? Kako da ne? Ti definitivno nisi dovoljno cool. Nisam dovoljno cool. Ida! Ćao, devojke. Vidimo se subotu. Mislim da nam svima treba jedna fina sauna. Šta Mandy zna šta je cool? Jeste li videle kakve je farmerke nosila juče? Kao i 70-ih. Ja nisam dovoljno cool. Ma da. Kladim se da bi kad bih uradila tetovažu bila pozvana na žurku. Pokazat ću ja njoj. Šta kažete? Možda ne bi bilo tako loše da se istetoviram. Alex, užas! Tetovaža ne može da se skine. Dobro, ovo je malo više saune nego što sam ja zamišljala. Zdravo, devojke. Izvinite što sam vam prekinuo razgovor baš kad se atmosfera zagrela. I to je kao smešno. Zar nisi mogao da sačekaš? Plašim se da imamo problem. Vodeće nacije u svetu se spremaju da počnu pregovore o jedinstvu sveta. Početak je zakazan odmah posle koncerta jedinstva u Rusiji. Nažalost, jedan od pevača glavne grupe je nestao, a to je omiljena grupa ćerke ruskog predsednika. Ako se ne pojave, to bi moglo da ugrozi pregovore. A ko je glavna grupa? Najprodovaniji muški bend Teen Sickle. Teen Sickle! Bože, obožavam ih! Oni su nam omiljeni bend ove nedelje! Dobro, ko je nestao? Mislim da se zove Majki. Majki, on je najslađi. Čemu tolika prka? I onako su bleda kopija. Od kada ti nisi njihova obožavateljka? Od uvek. Više volim stare muške bendove koji su bili popularni prošle godine kad je to nešto značilo. Kao recimo Boy Candy. Uvek sa sobom nosim nekoliko fotografija. Ovo je T-Bone, glavni pevač. Užasno je sladak. Šta god! Kad ćemo da ih upoznamo? Moraju da znaju da sam njihova najveća obožavateljka. Clover, skoncentriši se na zadatak. Tinsical! Da, možda bi trebalo da pošaljemo drugi tim da... Nema šanse! Bićemo dobre! Obećavamo! Dobro. Voleo bih da se ubacite kao predsjednice kluba obožavatelja grupe Teen Sickle. Tako ćete dobiti intervju od preostala dva člana. Držite ih na oku za slučaj da se otmičar vrati. Od ovoga zavisi jedinstvo sveta, devojke. A sad, da vidimo opremu. Satovi skeneri, laserski karmini, bungee pojasevi sa kablom na izvlačenje. I novitet koji momci zovu fazon slušalice. Stereo slušalice koje pri aktiviranju oslobađaju zaštitnu afro frizuru. Devojke! Vreme za rock'n'roll! Oh!
Vi ste predsednica našeg kluba obožavatelja? Tako je. Čuli smo da je majki otet, pa smo došli da vam pomognemo oko turneje. Ja ću prva. Ko će da ga zagrlim? Sam, skoncentriši se na zadatak. Majkijev nestanak nas je prilično izbezumio. Mislim, pre godinu danas smo svi bili siročići, živjeli na ulici i prosili za hranu. Stvarno, bili ste siročići? Ne stvarno, to su nam smislili menadžeri. Tako zvučimo uverljivije. Roditelji su nam strava. Grupu smo pokrenuli samo da bi napravili glumačke karijere. Ne brinite, ovdje smo da se postaramo da sve teče glatko. Nemate čega da se plačete dok smo mi tu. Kao da nas je pregazilo krdo bivola. Da, krdo bivola u štiklama. Treba ti pomoć? Hvala. Majki? Dobro si. Jesam, zašto ne bih bio? Zato što si otet, zar ne? Molim? Gluposti, samo sam otišao do pustinje. Nekoliko dana sam ležao u blatu i gledao kako kaktusi cvetaju. Ortak! Vratio si se! Mislili smo da ti se nešto dogodilo. A, dobro sam, hajde da delimo autograme. I šta sad? Zadatak je gotov. Ovo je potpuno bez veze. Treba mi bar još jedan sad da se neko od njih zaljubi u mene. Čekaj malo, od kad majke ima onoliki podbradak? Izričito se sećam da sam čitala da svi članovi Tinsikla imaju obim struka 75 cm. Nešto nije u redu. U redu. Za sada izgleda da je zadatak završen. Vreme je da krenemo kući. Treba da odustanemo. Nije nam suđeno da živimo u rock'n'roll stilu. Nešto nam je promaklo, sigurna sam. Pogledajte ono. Ti si definitivno pozvan na moju žurku u subotu. Možda ti dozvolim i da mi skineš flaster. Super. David misli da je Mandy cool. To je to. Uradit ću tetovažu. Nešto što će ljudima baš da se dopadne. Cvet ili pare spadrila. Cvet? Mislim da sam nešto otkrila. Sećate se kad je majki rekao da je gledao kaktuse kako cvetaju u pustinji? Kaktus ne cveta, i bar još 3 mjeseca. A zašto bi moj potencijalni budući momak lagao? Grupa Tinsikl večeras nastupa u Londonu pre odlaska u Rusiju. Možda bi trebalo da se pojavimo? Zvuči kao ljubavni omlet. Njihova numera za bis. Balašima, laku noć! Šta ćemo sad? Vreme je za akciju. Pomoć! Tamo, vidim ih! Lako mi ostaju modrice, užasno sam osjetljiv na grubosti! Previše ih je! Nećemo od svih pobeći na vreme! Brzo, fazom slušalice! Ovo je otporna frizura! Hajde da ga sredimo! 1, 2, 3! Zakasnile smo! Vreme je za zavesu, devojke!
je tip koji je pokušao da te otme. Tip? Koji tip? U liftu nema nikog osim mene. Slušaj, definitivno smo videli kako te neki tip grabi, a ti si vrištao kako si osjetljiv. Mislim da se neko poigrava sa vama. Dobro sam, a sad izvinite, moram da stignem na avion za Rusiju. Hej, o čemu se ovdje radi? Hej, pogledajte ovo. Nemoj da pipaš. Samo ću da skeniram uzorak. Kolagen? Zar to nije ono što se stavlja u usne? Kogod da je ostavio ovu gomilicu, imao je stvarno velike usne. Ne baš. Pogledajte. Žica. Nešto piše sa strane. Studio Starlight. Hej, ovo su plakati za Boy Candy. Ne bi bili loši kao tetovaža. Mogla bih svu trojicu da stavim na... Kasnije ćemo o tetovaži. Nemamo mnogo vremena pre koncerta jedinstva. Ko su ovi? Gospode, njihova odeća. Isto to su Majki i DJ nosili na koncertu. Hej, pa to nisu Majki i DJ. To jesmo mi! Ja sam Majki! A ja sam DJ! Nema šanse! Obojci ste mnogo matori, imate po 30 godina. Neko nam je ukrao lica! O, užas! Kako da vam dokažemo da govorimo istinu? Koja vam je omiljena hrana? Makaroni sa sirom! Sa sveckanim viršlama! Idealna devojka? Pametna. Skromna. Ume da zasmeje. Voli životinje. Ali najviše pse. Jesmo alergični na mačke. To su oni. Da vas pitam, to sa mačkama je baš mnogo bitno. Mislim, ja imam jedno mnogo slatko mače. Glover, šta vam se dogodilo? Neko nas je zgrabio i onesvestio. Sećam se neke jezive mašine. Imamo društvo. Ova dvojica nose Majkijevo i DJ-evo lice? Uhvatili su od doga! Crveni dredovi su mi nešto poznati. Nemoguće! To je T-Bone iz grupe Boy Candy! Moram da mu tražim autograf! Alex, ako je to grupa Boy Candy, onda su vrlo vjerovatno oni ukrali lica Tinsikla. Ne! Ne Boy Candy! Možda su pronašli njihova lica pa su došli da ih prate. Hej! Možda i ne. Bežimo odavde. Znate li vi koliko traje jedan muški bend? Mjesec dana, ako imate sreće. Posle toga vam pokažu vrata. Zanimljiva zanimljivost. Ima li poentu? Vrlo finu poentu. Upoznajte Facelifter 5000. Fuj, mrzim igle. Mrziš igle? A kako misliš da se rade tetovaže? Valjda peglom. Dosta priče. Uz ovu napravu Boy Candy će dobiti drugu šansu. Dozvolite da vam demonstriram. Ne, molim vas. Moji menadžeri su potrošili bogatstvo na moje lice. Nećeš uspjeti. Obožavateljke će da bace jedan pogled na vaša mlitava tela i znaće da ste prevaranti. To se zove steznik za telo. Boy Candy se vratio i posle nastupa na koncertu jedinstva više nas ništa neće zaustaviti. Tipo, hoću ja da imam mlado lice. Probaj sa hidrantnom kremom. I ne bih da budem zla, ali mogla bi malo da skineš te brkove. Ja imam bolji predlog. Vidimo se u rock'n'roll raju! Ne mogu da verujem da bi mi T-Bone ovo uradio. Pogledajte mi lice. Koža mi izgleda kao sušena govedina. Biće sve u redu. Nabavit
laserske karmine. Možda su dovoljno snažni da preseku ove kanape. Napreduje zadatak. Sudbina jedinstva sveta zavisi od toga da li će Tinsikl nastupati na koncertu. Pa, imamo mali problem. Tinsikl koji je na putu za Rusiju su varalice. Moramo na koncert i to brzo. O, za Boga. U tom slučaju mnogo sreće. Hvala, Jenny! Zar nisu najbolji? Hoću da imam svoj Tinsikl. Kupi mi! Odmah posle koncerta, draga moja. A? Šta se dešava? Da, nešto su čudni. Ej, saberite se, idioti! Ovo nije Tinsikl! Da nas prevari. Zašto? Ne znam, ali ako misle da mogu Rusiju da prave budalom, grdno se varaju. Prekinuću ovaj koncert, kao i pregovore. Šta da radimo, Tibo? Devojke, ovi entuzijasti su malo ispali iz forme. Treba im mali trening. A da im pokažemo na brzaka. Power Yoga Chikwondo. Ovo se zove medved u čučnju. A ovo koza koja skakuće. A ovo je protivnuti tigar. Inače, više uopšte niste moj omiljeni muški bend. Sam, Clover, T-Bone! Ja ću se pobrinuti za ostalu dvojicu. O ne! Samo sam svratila da te pozdravim. Mislim da je kod tebe nešto što pripada mojoj drugarici. Smo hteli da ponovo budemo popularni i cool. Niko ne mari za vas kad ste bivši muški bend. Samo su hteli da budu cool. Bravo, devojke. Upravo sam obavešten da je ruski predsjednik odobrio da se pregovori o svetskom jedinstvu nastave. E, Jerry, sad kada smo ponovo spasili svet, da li bismo mogli malo da ostanemo i upoznamo Tinsikl? Ne, ali pokušat ću da vam nabavim poster sa autogramom. Baš je jadna. Devojke, čudno se osjećam što sam ovde. Ne, brini, sa nama si. Ne razmišljaš valjda i dalje da uradiš te to važu? Ne, zadovoljna sam svojim izgledom. Baš me briga ako nisam cool. A, izvini, šta ćeš ti ovde? Ovo je privatna žurka. Ej, slušaj me! Bože, pogledajte je tetovažu. Tetovaža joj je lažna, kakav pozer. Da, hajdemo odavde. Čekajte, ne idite. I ja sam jednako iznenađena. Na kutiji je pisalo da je mastilo trajno. Možete li da poverujete da je Mandy takva prevarantkinja? Da, skroz. Baš teta, ti baš voliš tetovaže. Ja? Ne. Ne volim kad to služi samo da se zadive drugi. To mi se sviđa kod tebe. Ti si totalno svoja. Jesi li za kapućino? Sa sojnim mlekom. Prešao sam u vegane.
bila strava. Super! Clover, Sam, hoćete li sa nama? Uostalom, mi smo samo prijatelji, zar ne? O, da, naravno, samo smo prijatelji, za sad.